Čovek je za koga kažu da govori ono što drugi misle. Ali ne smeju to da kažu. A onda nekad oni dobiju i prerano, pa onda taj ciklus traje, mislim, koliko je njima korisno, tako. Ali mi dobijamo u stvari sve nestručnije, sve veće neznalice, sve nestručnije ljude. Pa neće valjda ovo ostati za uvek. Mislite sve ove ljude sad? Mislite da oni ostanu za uvek? Da su malo samo Šekspira zagrebali, videli bi kako prolazi svaki ciklus dolaska na vlast i silaska sa vlasti. Glumac i reditelj Radoslav Rale Milenković. Petak, 17. februar, 14 sati, na YouTube kanalu Južnih vesti.